sad sam, ne znam kako idete u avi. Nešto na... Sutra je sutra je regularni dan, sutra će mogu kopiti rbati i jutro da gledajte kako podne slobodnije. Bolje je bilo sutra, eto sam te neće ovaj bolje, ali bolje se čujemo sutra pa ako boli sutra ranije da vam prva kao zajedno. Thank you.
Da, da, da. Pogledaj me još jedan put.